Nedavno, gospodine Jenačkoviću, u Skupštini grada održan veoma važan sastanak privrednika, predstavnika resornog ministarstva i filijale Nacionalne službe za zapošljavanje Republike Srbije, gde se govorilo o merama za unapređenje privrednog razvoja naše zemlje, a upravo na jedan indirektan način i vi u svemu tome učestvujete. Tom prilikom ste upravo govorili o merama i programima aktivne politike zapošljavanja i posredovanja između ljudi koji su na evidenciji zapošljavanja i privrednika. Evo da kažemo, koje su to zapravo mere bile i šta vas dalje očekujete? Evo da kažem, vezano za skup koji ste pomenuli, u stvari bile su institucije, počeo od republičkog nivoa pa do lokalnog nivoa na području grada, Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj. Dakle, sve te institucije su prezentovale programe i mere, podsticajne programe i mere prema privredi, odnosno prema privrednim subjektima, koji su pre svega korisnici tih mera, programa, aktivnosti, odnosno podsticaja. Ja bih, što se tiče Nacionalne službe za zapošljavanje, naravno mi smo prezentovali naše mere, naše aktivnosti, naše podsticajne sredstva. Dakle, filijala za zapošljavanje u Pirotu, ja mogu da pobrojim ove naše programe i mere aktivne politike zapošljavanja. Pre svega bih rekao da radimo posredovanje u zapošljavanju za lica koja traže zapošljenje i to je, da kažem, mera koja se ne finansira, znači to je neprofitna mera, što bukvalno znači mi tu posredujemo između nezaposlenih lica i poslodavaca koji traže kvalitetnu radnu snagu. Takođe smo radili profesionalnu orijentaciju i savjetovanje o planiranju karijere. Što se tiče subvencija za zapošljavanje nezaposlenih lica iz teže zapošljivih kategorija, ja ih sada ne bih pobrojavao, to je pobrojano u Nacionalnom akcionom planu za zapošljavanje za 2017. godinu. Nacionalni akcionni plan za zapošljavanje za 2018. godinu takođe će tretirati ova lica. Tu smo imali jako dobre rezultate, naravno ne samo naša služba, već i u saradnji sa lokalnim samoupravama i grada Pirota i ostalih lokalnih samouprava na području Pirotskog upravnog okruga. Dakle, radili smo i sufinansiranje sa lokalnim samoupravama, a radili smo i tehničku podršku za lokalne samouprave gde su oni odvojili sredstva i mi smo praktično ih samo pružili tu neophodnu pomoć, a oni su finansirali svojih budžeta i naravno rekao sam plus što smo mi odvojili ove sredstva sa nivoa Nacionalne službe za zapošljavanje. Imali smo tu negde više od 100 direktno zaposlenih lica. Da li možemo da kažemo i koliko para je sve to izdvojeno za UPU? Pa ja mogu da kažem, u zavisnosti od nivoa razvijenosti lokalnih samouprava, recimo grad Pirot spada u drugu kategoriju razvijenosti i tu poslodavci dobijaju po 150.000 na godišnjem nivou ukoliko zaposle jedno lice iz ovih kategorija koje sam naveo. Sve ostale lokalne samouprave koje gravitiraju u Pirotu, znači Dimitrovgrad, Babušnica i Bela Palanka, spadaju u četvrtu grupu razvijenosti lokalnih samouprava i oni po jednom zaposlenom licu, poslodavci, dobijaju subvenciju od 250.000 dinara. Kada ste spomenuli lokalnu samoupravu, da li možemo da izdvojimo šta ste zajedničkim snagama uradili da se smanji nezaposlenost? S obzirom da ste isticali da je konačno ona magična brojka na nivou okruga smanjena od 11.000. Ja mogu da kažem da što se tiče Pirota, Pirot je za aktivne mere zapošljavanja odvojio 16,5 miliona dinara tokom 2017. godine. I oni su uradili četiri programa koje su pobrojane u Nacionalnom akcionom planu. Znači, rađena je stručna praksa, rađena je program za samozapošljavanje, novo zapošljavanje ili zapošljavanje iz kategorije teže zapošljivih lica, gde su se stimulisali poslodavci sa 150.000 dinara i rađeni su javni radovi.
cifra odvojena, uglavnom oni su išli na tehničku podršku, znači oni su odvojili sredstva, mi smo im pružili tehničku podršku, nije bilo sufinansiranja i ja se nadam, ja sam i insistirao prema lokalnoj samoupravi u Pirotu da koriste i ovaj model sufinansiranja, gde bi praktično oni po principu pola-pola iz budžeta Republike Srbije bi dali 45 ili 50%, a 50% bi odvojila lokalna samouprava. To je dobro jer bi zaposlili mnogo više lica. Mi smo za ovu svotu novca od 16,5 miliona dinara imali više od 105 zaposlenih direktno lica od strane samo lokalne samouprave, ne računajući naravno naše aktivne mere preko nacionalne službe za zapošljavanje. Što se tiče Dimitrovda, oni su koristili, lokalna samouprava je koristila sve ove modele, i sufinansiranje, i tehničku podršku, i naravno naše programe i mere. I oni su odvojili za sufinansiranje 3 miliona i 200.000 dinara, toliko smo i mi odvojili za sufinansiranje, a osim toga, kroz tehničku podršku su odvojili 3,8 miliona dinara. I oni su, što se tiče Dimitrovda, znači lokalna samouprava je direktno zaposlila sa ovim parama negde oko 90 lica. Što se tiče Bele Palanke, oni su koristili samo model sufinansiranja, oni su odvojili negde 3 miliona dinara, toliko je iz budžeta Republike Srbije odvojeno, znači negde oko 6 miliona dinara je uloženo u zapošljavanje na području Bele Palanke. Što se tiče lokalne samouprave Babušnica, nažalost, oni tokom ove godine, na početku godine, nisu ni napravili lokalni akcioni plan za zapošljavanje i nisu odvojili ni jedan dinar za zapošljavanje. Dakle, stanovnici Babušnice su koristili isključivo sredstva koja smo odvojili mi i aplicirali po našem programu. I evo, samo da kažemo sada na kraju. Koliko trenutno ima ljudi na evidenciji, a ona brojka koju sam spomenuo, za koliko je smanjena? Pa ovako, kada pravimo komparaciju novembar 2016. novembar 2017. godina, ja sam vam već više puta napominjao da za nekoliko meseci, definitivno u odnosu na prošlu godinu, mi smo nezaposleno smanjili za 1200 ljudi. Tako da, mogu da kažem da smo relativno zadovoljni, znači ta magična cifra od 7000 i nešto nezaposlenih u Pirotu sada je smanjena i imamo negde oko 6400 nezaposlenih lica za grad Pirot. Sve ostalo, što se tiče ispostava okolnih, takođe je smanjeno i generalno mi imamo negde oko 10,5 hiljada nezaposlenih lica na području okolnih.